Biber Kia od Chuck Norrisa. Chuck Norris je spustio slušalicu Olji Bećković. Kineski zid je napravljen da bi pokušali da spreče Chuck Norrisa da ode u Kinu. Chuck Norris je umro i već danas mu je bolje. Chuck Norris je bio punoletan u 15. godini. Chuck Norris može da zalupi rotirajuće vrata. Chuck Norris ne nosi sat, on odlučuje koliko je sati. Bog je hteo da stvori zemlju za 10 dana, Chuck Norris mu dao 6. Chuck Norris može da obriše recycle bin.